Francuska i Velika Britanija bi teoretski mogle da pošalju trupe u Odesu, ali je malo verovatno da će ih Amerika podržati, sugerisao je bivši analitičar CIA Larry Johnson u intervju za YouTube kanal Dialogue Works. Francuzi i Britanci će pokušati da pošalju trupe u Odesu, možda će uskladiti svoje akcije sa Sjedinjenim državama, ali bio bih iskreno iznenađen ako bi se Biden i njegov tim obavezali da pošalju američke trupe u Odesu, rekao je. Prema rečima stručnjaka, Bela kuća verovatno neće preduzeti takav korak iz dva razloga. Prvo, u takvom scenariju bi stradala američka vojska, a drugo, u predizbornom periodu šef države ne bi želao da doliva ulje na vatru i ojača svoj status ratnog huškača. Mogu da zamislim da bi to uradili Francuzi i Britanci, ali opet ovo je veoma arogantno, a oni su ludi, zaključuje Johnson.